Zdravo, drugari! Zdravo! Danas odgovaramo na vaša pitanja! Ok, koje je prvo pitanje, mama? Koja od vas dve je prava Barbijana? Pa ti si. Kako ja? Zar nisi ti? Ne, ja sam Barbijana junior, ti si Barbijana! A ne, moja lutkica se zove Jana, pa po tome je naš kanal dobio ime Barbijana. Tako da, ja sam onda Barbijana, moja lutka! Sljedeće pitanje, da li biste učestvovali u cirkusu? Nemam pojma. A da pokušam da žongliram sa njim slatkim. Da vidimo. Da vidimo kako će žonglirati. Čekaj, još jedan pokušaj. A ne! Ma skloni se, sad će ta carica da ti pokaže kako se stane. Ja ne učestvovam u cirkusu, sigurno. Ajde. Sigurno će guma devojka nešto da uradi. Jep, ona može u cirkusu da radi. Wow, bravo, Emily! Ta-da! Ništa ne drži. Ok, Emily, dosta. Dosta, ajde. Sljedeće pitanje. Da li volite Harrya Pottera? Ok, ranac, duks. Imam i ja duks. Zatim... Imam... Ovu kapicu sam napravila, Harry Potter Gryffindor. Imam Harry Potter peretonicu. Unutra, ovo što zvecka, to su figurice Harry Potter. I zatim imam i knjige. Stigla sam do 300. strane. 321. strane sam stigla. I to je to. A šta mislite, da li volim Harry Pottera? Sigurno. Da, dobro, dovoljno smo čuli, okej. Da li si se nekad izblamirala pred razredom? Ne, nikad se nisam izblamirala pred razredom. Pa to moj razred su do malo dobro deca. Zavala sam ne, dobro. Nisam ni ja. Mi nemamo čak ni vremena. Ma, moje su dobrice. Da li jedeš kisele krastavce i majonez? Ne. Hoćeš? Ne, hvala, ne volim kiselo, fuj, stojite od mene. Imam krastavce, imam neku vrstu majoneza, ne, samo krastavci. Pazi da ne prospeš, joj smak sveta, Sklonite od mene što pre. Mama! Šta bi? Kako možeš to da jedeš? Idemo dalje. Kad će film Z generacija? Pa to bih ja htjela da pitam. Pošto trebalo bi uskoro da izađe. Nadam se da će uskoro izaći. Tako da, ne znam da vam odgovorim. Da li ste čaknute? Emily je čaknuta. Ja nisam. Čega se bojite? Zmija. Čega se ti, Emily, bojiš? Da dobijem trojku. Sljedeće pitanje. Kako bi volio da se zoveš da si dečak? Sano, ja bi se zvala... Zvala bi se Straživoj. Ja bi se zvala Milojko. E, gdje su mi brate, gdje su Milojko? A gdje su brate? Ok, dalje. Kako da vam se zovu fanovi? Smislite ime. Barbijanci. Šta kažeš? Može, Barbijanci. Barbie familija, nešto ta dva. Meni se ovo sviđaju. I Emily. Ok. Da li verujete u duhove? Ne, ja ne verujem u duhove. Gdje je Emily? Ja verujem u duhove. Ko si ti? Lisa. Dobro, Emily. Nemoj da me plašiš. Ovo ti imaš drugi prank na meni. Otpevaj nešto uživo.
Volim Mamu Miju. Šta? Okej. Mama Mia, here I go again, mama. Koje životinje bi pozajmila glas u filmu? Kako misliš, da lajemo, da mjaučemo, da kukuričemo? Kao u animiranom filmu, onako da mi govorimo normalno, ali da smo neka životinja. Ja bi bila zec. Ja bi bila veverica. Veverica, tko je veverica? Dalje. Da li jedete sneg? Da. Ko to ne radi? Ali onako samo od gore, direktno u sneg. Da, a onaj se pada žuti. Fuj. Ste tajni agenti. Sačekajte čas. Tararan, tararan, tararan. Diš se, Emily, wow! Ne. Ne, nismo taj nekjeti. Da li ste ikad trdnule u društvu? Ne. Ne, to samo dječaci rade. Mi nikad ne radimo to. Koje su vam najdraže aplikacije na telefonu? TikTok, Minecraft, Roblox. To je to. TikTok, zatim Minecraft, PKXD, Roblox. I da, Harry Potter igrica, ono što smo snimali. I isto, Harry Potter. Šta biste promenile na svetu kada bi mogle? Doneseno kontrolni odgovaranja ocene. Eto to. Promenila bi u svetu da kad ja uđem u prodavnicu, da sve mi bude besplatno. I ono, da mogu bilo šta da uzmem besplatno. Dobra ideja. Poslednje pitanje. Koje super moći biste hteli da imate? Da pauziram vreme. Ja bi onda kada bi imala kontrolni, uradila kontrolni kako treba, pauzirala vreme, otišla kući pa kalkulator, izračunala da li je tačno, ako je tačno, otpauziram vreme, ako nije tačno, ispravim pa otpauziram vreme. I viš vidi. A ja bih žela da budem super brza, da mogu da se teleportam i da mogu da letim. I believe I can fly. Ok, drugari, to bi bilo sve za danas. Tako da, čao! Čao! Lajkujte ovaj video, subscribe-ite se na naš kanal i drmite ono zvonce. Tako da, čao! Čao!